nesigurno u svoju karijeru. Nakon što se učesnica Reality Elita Anita Stanulović vratila sa suđenja, našla se sa ostalim ukućenima ispred crnog stola. U razgovoru sa njom se našao Lepi Mića, a po svemu sudeći ono što je on poručuje stavlja pomenuto suđenje u drugi plan. Kad se ovo završi, Anita je na ovo pinkovo lice, rekao je on. prestaću da komentarišem, nemam pojma da beknem, rekla je Anita. Ma umeš ti da kažeš šta misliš, odgovorio joj je Mići.